I posmrti sa vama je Milan i ljudi moji danas kao što vidite snimamo Vice City, GTA Vice City. Znači ja sam ovo uključio game. Ako je malo baguje, zašto je mnogo, mislim ulica nije jaka, ali ako se tu mogu što sam zauzito što je raz i ne bi mogu, ali imamo što je mnogo starije. Aj vostro. To ljudi, aj, vidite kako ide. A to je zazemcija po gradu. Sad ne možemo policiju. Sad nam je bila policija. Ima se škrcano svojim vozilom nego sam preko voz. Dok. Policija. Čekamo te. A mi ovo više nekada radimo. I normalno ako se vidite kako da skinete GTA Vice City, lupite taj like i to je to. Dobro. Ovdje idemo ovaj brži auto. Sad neću, ne treba. Sad ću. Smo ga zadriftali, je super. Znači, to je mnogo lepa igrica, meni se sviđa Vice City, a u stvari nikad nisam igrao. Mrš bre, tamo je kao naravno jedan. To je misija neka. A mi samo tu misiju imamo sada. Ajde ljudi, radit ćemo i tu jednu misiju. Što mi daje? A što nam je 98 healtha? Ma ne, baš nam je. Koliko je to ima zvezdica? 6. U GTA samo mraz. Što tu mi to neki čak? Dok. Ono to. Može od? Uplašik se. Šta je? I? Ma ne znam da idem. What the hell? Čovjeku. Veza kuća. Čemite, kada imam kandidat? Baš. Ma nećemo radimo. Onako nisam ni započeo. Baš to je prva zvezdica. Znači ja prvi put igram Vice City. Wow, to sam da zlatno. Znači, vama malo bagova. Au. Beži. Bi. Imam auto. Jao, što nam je zasmetalo ovo sad. Polagano mi. Ajme polako. Što nema niko? Evo, piše da je nasirao. Wow. Ovdje možemo neko vozilo. Koliko to je drift?
Da ti vozimo nazad. Vidiš, idemo nazad. Op, op, op. Ma ja ga iskor. Vidi. Ma baš ne vjerujem. Ma ništa. Odemo se. A gdje se skladi? A ne može. Može, samo da se malo... Ali mi nećemo da ljudima umri. Ode taksi stao, taksi. Možemo malo brže. Ko da zaberemo ovaj? To je kao naš namjet. Pojavim se da su jednaki. Ajde uzet ćemo ovaj. Jezi to. Te krntije. Evo, više vas me juri policija. Što je super. Ma, samo ti svira, znaš? Bam. Ništa se nije dogodilo, samo da pun. To GTA San Andreas, sam to na mom kompjuteru GTA San Andreas. I tu je stalno, tu bude da to eksplodira, da se samo uniš. What? Budemo šta? Samo bitno da imam Vice City. A i ako ćete da prelazim cijelu GTA Vice City, u stvari neću, ne želim ni ja, jako želite da mogu ni ja. Zašto? Mnogo je teško. Pa da imamo da li što da radim. Pogledajte video da sam, ne mislim da je to bilo davno, dok sam pravio video izgledanje po gradu. U GTA San Andreas, ovaj GTA... Koliko je snima? Izvinite, moram da završim ovaj video. Ako vam se ovaj video svidio, like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu.